pa ljudi, zdravo svima, danas snimamo mukbang. Hrana je ovdje, vi ne vidite. Evo da, naručili smo kebab inače koji ćemo sada jesti. I tu je pomfrit i uglavnom izdvojila sam neka pitanja i Jovana i ja ćemo odgovarati na njih. Dosta je pitanja na razne teme i pričat ćemo o tome, dakle neke stvari koje možemo zajedno da prokomentarišemo. Mogu li Dina da se javi? Pokažite Dinu! Mala Dina, pomoći se još kod mene. E, dobro. Svi pomerimo. Ja sam mislila, za početak da prokomentarišemo aktualnu temu na YouTube i TikToku i svuda, što je Antonina Lukić rekla da su devojke u Americi sve mnogo lepe, a u Srbiji su kao kritične i da ima tiktokerke koji su seljančari i tako to. Međutim, ok, devojka je rekla lepo na svom storiju da ona zapravo nije mislila na generalno sa devojke kod nas, već je mislila na određene devojke na TikToku i da je to sve izvučeno iz konteksta, tako da neću konkretno pričati o njoj i njenoj izjavi, već o tome iz drugog ugla je gledano na to jer je izvučeno iz konteksta, pa se pojavila ta neka tema, da li su zaista devojke kod nas sve seljanke i kakve su to devojke zapravo u Americi ili recimo eto i u Evropi, to Jovana zna. Ajde ti reci koja je razlika neka. Fizički izgled ili karakterijalno sada? Ajde za početak fizički izgled. Pa evo, meni su svi ljudi govorili kako su Srpkinje najlepše devojke, kako nikada nisu upoznali lepše devojke. Generalno sa Balkana, ajde da ne bude Srpkinje samo. Da, ali da, uvek kažu pa. Da, ja kad se predstavim pa kao ja sam Srpkinja, onda naravno će mi reći Srpkinja, oni misle se na nas kao celokupno. Tako da, a moje mišljenje je neko da to jeste istina, s obzirom da sam upoznala baš dosta ljudi iz raznih država. Stvarno, nisam pristrasna, ali ja stvarno mislim da jesu. I da li ti misliš da smo lep narod, iskreno. I pored toga, da li ti misliš da seljačke je to što se naše devojke dosta šminkaju i sređuju, ili to što generalno ti sama znaš koliko puta vidimo devojke na fakultetu i preko dana i kad god, veoma neuredne, i u Francuskoj i u Italiji, veoma nekako kao da su ustali iz kreveta, kao da ih mrzi da žive. A po mom mišljenju, postoji neki dress code da ako odete na čas ili negde ili se pojavite u nekoj, nazovite ili ustanovi ili na nekom mestu, nije baš u redu da uvijek izgledate kao da ste se malo pre probudili i da vam je sve preko glave. Ne, meni nije jasno zašto se osuđuju više devojke koje posvećuju pažnju, mislim, svom izgledu i trude se i žele da izgledaju uvijek lepo. Da. Zašto se one komentarišu negativno, dok ove koje ustanu i kao ja sam spremna, idem napolje, to je u redu. Mislim, meni je to gore, recimo. Tako to važi za muškarce, apsolutno ne volim da vidim nekoga koji tog momenta ustao iz kreveta, bukvalno se nije ni umio i izašao je kao i on je pošao negde. Moje mišljenje je da je to kultura da izgledamo pristojno. Ne mislim ja treba zakačiti trepavice svaki dan, daleko od toga, ne morate to nikada. Ali jednostavno, da izgledate odmorno, čisto, pre svega čisto, uredno, kao da ste zapravo, ne znam kako to da objasnim, sveži, svežine, klice, daj da ste sveži, a ne, tako da to je velika razlika između Amerikanki, Evropljanki i naše devojke, a naravno što je u Evropi ovako, u Americi sad baš i ne znam, ali naše devojke ne bi trebalo da se osuđuju i pravda za Balkanke. Slažem se. Planiraš li se uskoro trajno preseliti iz Beograda, pa... U Veneciju, da, reci da. Da, često me pitate neke stvari, bilo čak i pitanja da li je mene sramota posla koji radim, a imam međunarodno obrazovanje. Vidite ovako, prvo mene nije sramota njenog posla, ja mogu da radim bilo koji posao i mene apsolutno nikad neće biti sramota, ne znam koji bi to posao mogu da bude koji bi mene posramio. Druga stvar, imati obrazovanje je jako lepa stvar i veoma će koristiti svakome koga ima, a sad da li ćete vi momentalno čim završite svoje studije da radite u svojoj struci ili ne, to je već druga priča i zavisi od milion faktora, različitih uticaja. Ja sam morala da dođem u Beograd i svi znamo zašto, kada je u dva dana u Srbiji ušlo nekoliko stotina hiljada ljudi koji su živjeli svuda u svetu, jer u momentu kada se proglašava lockdown i kada cijelo svijet ulazi u korak sa pandemijom i kreće tako da funkcioniše, naravno da svako žele da bude u svojoj matičnoj državi, jer moja osnovna kuća gdje su moji roditelji, gdje moja sestra jeste u Beogradu i naravno da nisam željela da budem zatvorena na šestom spratu u 10 metara kvadratnih, a moj fakultet pritom zatvoren i svi časovi su online. I naravno
naravno da sam došla ovde i ovdje sam i diplomirala, odnosno ne ovdje, ja sam u Venici sad. Naravno da sam došla, otišla u Beograd i tamo sam i diplomirala jer je sve bilo online. Tako da to je pitanje neko koje... nemam tačan odgovor, na primjer, ja odlazim tamo u septembru i tako dalje, jer ni ta država u kojoj sam ja bila, to je Francuska, nije trenutno baš u nekom savršenom stanju, jer vrlo dobro znate da su proglasili mere koje će utjecati mnogo na život ljudi. Ne bih ni da potežem tu temu, veliki problem trenutno sa zapošljavanjem svuda pa i tamo. Naravno da moj plan i želja jeste da se što pre vratim, ali to iskreno ne znači da ću sad da sedim ovdje, da sedim u Beogradu i ne radim ništa jer je mene sramota koji rad, posla koji radim. Nije me sramota, vodim prognozu, mislim da to nije ništa sramotno, mislim da šta god da radim, za koju god televiziju i na kom god mestu, uvijek bi bio neko, uvijek bi se našao neko ko bi rekao, jao da te nije sramota, da ti nije glupo i tako to, tako da ne, meni nije glupo i ja sam savršeno zadovoljna svojim privremenim poslom. Jer naravno ne želim da me izdržavaju roditelji i da treba da za sve živo što radim da im tražim novac i tako dalje, mislim da apsolutno nema potrebe jer šta god radili bolje nego da sedite kod kuće i gledate u jednu tačku i čekate da nešto padne na glavu. Sad sam htjela pitam Jovanu, ali tebi nedostaje nekad plana Srbija? Da, nedostaje mi jako, nisam bila jako dugo, nadam se da će ići u skorije vrijeme, ali to je pitanje i dalje. Ali konkretno, naviknuta sam na ovaj život ovdje, tako da više mi nedostaju ljudi, neka mesta, neka sećanja, ne znam, ono što pamtim, ono što volim da radim i sve to. Nego kao, ne znam kako bih rekla, kao grad, kao Srbija, kao država. Nije toliko plana kao plan, ili Srbija kao Srbija, koliko tvoje uspomene. Da. Naravno i ljudi, pa da, to se podrazumava. Smatraš li za sebe da izgledaš prelepo? Ja smatram za tebe da izgledaš prelepo, evo. Pa ja za tebe. I ovo što ti hvala. Skoro niko to ne misli sam za sebe. A da li smatram da se svijet mnogo promijenio u proteklih nekoliko godina i da su ljudi dosta spremniji da rade razne užasne stvari za lajkove i preglede i da li sam se razočarala u cijel taj svijet? Naravno, svake godine je sve gore. Apsolutno je da influence svijet ide jednom ovakvom silaznom linijom. To je strašno. I ljudi su bukvalno u stanju da danas prezentuju one najodvratnije moguće stvari, osobine koje su se nekada smatrale užasnima, samo da bi dobili bilo kakvu publiku. U stanju su da govore stvari koje ne misle i da ko zna šta se izjavljuju i skandalozno, samo da bi oči bilo na njima, samo da bi to neko želeo da klikne da ih sluša, samo da bi neko o tome pričao. I to je strašno. Mislim da je danas sve gore. Nekada je bilo strašno kada Janko celu svoju kuću obmotao u WC papir. I ovo dobro nije strašno. A sada je ništa više. Sada više ništa nije strašno. Sada nije strašno ako reklamirate kladionice. Nije strašno ako nemate šta da pokažete osim nekih jezivih stavova. I dobro je da snimate samo svoje lice. I da otvarate usta i da imate ne znam ja koje pratioce. Ili da otvoreno govorite da ste vi loši, da ste ovakvi i onakvi i da to ljudi budu okej sa svim da im djeca to gledaju ili da oni sami to gledaju, ne ni djeci, nije sad uopšte problem u djeci. Tako da sve je odvratnije i ne da sam se razočarala, nego ne mi je što se razočarano, me se to ogadilo. I više nema ni influencera u kojem ja imam neko dobro mišljenje, iskreno, jako ih je malo. Niti to bitno zato što je mislim o kome, ali je činjenica da je cijel taj svijet odvratan i da tu nema šta više da se kaže, mislim da vam je svima jasno da neki nalozi koji broje lupić u stotine hiljada ili milijone pratilaca, sami se svjesni šta promovišu. Mislim, uopšte ne moram više da pričam o tome, vrlo vam je to jasno, ali se to jednostavno ignoriše. Sada je okej da nateramo da teramo decu da spamuju svačiji nalog nekim, na primjer, komentarima, evo na primjer meni izlazi pesma, lupam ja koju nikada neću snimiti, e sad smarajte sve, spamujte sve naloge na YouTube-u i ovom i onom i ovoj onoj platformi i davite ljude informacijom da meni izlazi pesma. To je bolesno, to se ranije nije radilo, to se zvala neka kolegijalnost, da to ne radiš, nego lijepo zamoliš osobu za reklamu, influencera, ne da mu spamuješ komentare. A danas više, mislim, meni stižu poruke ono, nekad je to bilo da meni neko pošle, zvučim kao baba, pošle mi neku poruku i napiše e, zdravo, ako bi mogla da mi kažeš, mene baš zanimao dakle je ta haljina sa slike ili slično. Ja stvarno se mnogo trudim da odgovaram i sigurno mnogo ljudi može da potvrdi da imam mnogo odgovarane poruke.
Ali kod meni stigne poruka, gdje si to kupila? Mislim, ne da ti reći odgovoriti, nego... Tako da, ne samo što su ljudi jezivi koji snimaju i koji prezentuju te neke stvari, jeziva i publika. I ja ne znam da li je to uzročno posljedično i šta je tu prvo postalo strašno i pogoršalo se, ali je tako. Tako da, mislim da je ovo dobro pitanje više za tebe. Za koliko vremena možeš da se lepo nauči italijanski jezik? Ti nisi znala ništa kad si došla. Da, ja kada sam došla nisam znala ništa, tako da trebalo mi je sigurno 2 godine da naučim dobro, kao dobro, dobro. Zapravo uvek možda se poboljšava, uvek nađeš neku reč koju ne znaš, ali da se sporazumevaš sa ljudima 2 mjeseca mislim da je bilo okej. Tako da sad zavisi da li osoba pita za neko veće poznavanje jezika, onako perfektno, onda treba malo više. Ili da sporazumevanje, da. Da, sporazumevanje pa može za 2 mjeseca, ali da se ide na one intenzivne kurseve. Ja sam išla i neke školske, i neke privatne, tako da... Ovdje u Italiji? Da, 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 kad sam došla. Ali kada sam došla, nisam znala bukvalno ništa. Eto, čuli ste, mada to je i često individualno kako ko brzo uči jezik, kao što, na primjer, nekom je lakše do jezici, nekom je matematika, tako te neke stvari, to je i za što ste malo predodređeni. Ali to si ti u pravu, koliko god da se zna, može još da se uči. Ja tako ponekad pomislim za engleski, francuski, desi se takva reč koju nikad čula nisam. Baš sam sad gledala neku seriju na engleskom i ja malo pitam je ono još što ovo znači. Jer kao neki arhaični engleski izrazi i tako kao naučiš nešto novo. Ne znam, daj, stvarno smo, ne znamo ni ja ni ona. Ali da te pohvalim da ti znaš italijanski, Sara priča italijanski, tako da, eto. Dobro, i ovo na mene malo hvali, ali... Obavlja pozive na ručanom hranu, tako da, ko nije znao. Da li si nekad bila u depresiji? Da priznamo mi ljudi. I ovo da neće ni da kaže, gledamo pa samo preskači ovo. Možemo da priznamo smo mi, a dobro nisu to prave, to je depresija je zapravo jedno kompleksno stanje. Da. Ali ja često tako kažem sebi, ja sam u depresiji pa pitam, tražim pomoć. Depresivne epizode. Da, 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 više su te epizode. Koje mogu da traju. Imaju 2 sezone, ali bitno se te da, sezone Bože, završe. A stvarno se dešava nama to? Da, dešava se. Samo što najgore sve kad čak i neizmenično. Prvo ona pa ja ili obrnuto. Najgore kad smo obe u depresiji, onda nema nam pomoći. Mislim da se razlikuje konstantna depresija koja može da bude fatalna i depresivne epizode. Ja se mnogo češće susrećem, mislim ne mnogo češće, nego se susrećem zapravo sa depresivnim epizodama koje mogu i da potraju, ali sad zavisi, mnogo zavisi od raznih stvari, ali najviše od toga koliko se ja iz onih posljednji atom snage iskoristim da izvučem sebe iz toga i mnogo je teško, mnogo. Ali najbolje bi bilo da se savjetujete s nekim stručnim. Ali se savjetujemo jedna sa drugom i nismo stručne. To ako osjećate, definitivno obratite se nekome kome verujete, ponude nekome stručnom jer to uopšte nije za ignorisanje i uopšte nije tema koju treba da zanemarite i ne dozvolite da vam neko kaže ma šta ti pričaš gluposti. I tako to, nemojte da to zanemarujete. Da, bitno je da je prolazi kroz to sami. Eto, to je najbitnije po meni. Ali kako se ti iščupaš? Kako? Izabri se neko zove. Ja kontaktiram sve ljude koje znam, koji su mi bliži. Lečimo se zajedno. Naravno, šalim se sada malo, ali i moje su epizode. Nije to... Ali to je jesi stvarno. Kontaktiraš ljude, popričaš malo s njima. Nekome to pomaže, sad zavisi si vama, možda ne, ali meni to isto pomaže da se tebe poželim. Da, a ja ti nisam najbolji savjetnik, znači moj... Nije, i on nije dobar savjetnik za te teške momente. Dobar je savjetnik za neke odluke, ali na primjer ako se osjećamo loše, onda... Okej, to izgleda ovako, Sara. Ja, Jovana, loše mi je. Znači, desilo se ovo, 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 ja sam kao u fazonu. A nemoj da ti bude loše, nemoj da plačeš. Da li se plašiš budućnosti? Ovo je stvarno dobro pitanje. Da li se plašiš ti budućnosti? Iskreno da. Ja se plašim budućnosti zato što sam sad na nekoj... da kažem, raskrsnici. Završila fakultet, počeo novi život, ne znam šta će se sve događati. Malo me to plaši, ali sa druge strane, nekako jedva čekam kako će to, da vidim kako će to izgledati i to. Ali se plašim, ne bih nazvala se, ne bih rekla baš da se plašim sad. Ali, eto. Tina, a šta mi djede beše? Meso ili to? Ma meso. Nismo mi vegetarijanci ovdje. Gdje dam nešto. Pa ja se plašim budućnosti najiskrenije.
Zato što se stvarno plašim da neću moći da ispunim očekivanja društva, roditelja, prijatelja. Dobro, ne, prijatelji moji od mene ne očekuju ništa. Moji prijatelji od mene ne očekuju da se pojavim kad zakažemo kafu, kamo ništa drugo. Očekujemo da ćeš kasniti pola sata. Dobro to. Na zakazan. To svakako. Ali, plašim se, eto, te neke društvene osude. Jer ja, na primjer, trenutno uopšte ne težim ka tome da imam u neko skorije vrijeme decu, na primjer, brak ili tako neke stvari. Dok onako društveno to gleda malo čudno. Mislim, nekako brine me to sve i brine me da li će uspjeti u svojoj karijeri, da li će uspjeti u svim stvarima koje želim. I naravno da svi mi imamo strahove. Plašim se ja budućnosti dosta i stvari mi to stres. I stvari mi anksioznost. I dosta se sa tim sama nosim, ali uvek sebi kažem pa sigurno se ogroman broj ljudi plaši budućnosti i razmišlja o tome, tako da nisi jedina i to je to. Ima neka domaća javna ličnost da je mrziš. Mislim, mrziš je teška reč da je baš negotiviš. Ti možda kažeš da nisi u Srbiji. Jo, ja slabo pratim domaće ličnosti, iskreno. Da, važiš kad sve živo znaš. A, ne znam, evo reci mi, ti jesi ti reći da gotivim. Znaš, bolje nego ja i šta se desi, ko je novi došao na scenu i ko je nova pesma, ona kaže ja ne pratim. Ja ne pratim. Jo, je teško pitanje, ovo za mene, ajde prođe. Ima neko od javnih ličnosti da baš onako si upozvano, aje bre, makse. A stvarno nema. Neka budu svi ljudi, ajde ne svi ljudi, neću da pričam toliko generalno, ali dosta ljudi iz realitija, eto, to su neki ljudi. Da. Grupa ljudi koje ne gotivim. To je samo grupa ljudi koje... To je koje ne, mislim da ne bi gotivila. Ne mirišim ih nikako. Najiskrenije, da li si zadovoljna životom? Može bolje i bit će bolje, ja sam ubeđena da će biti bolje, ali sad nije loše, tako da ja bih rekla da. Da li si ti? Došla si u Veneciju, videli smo se, zajedno smo sada trenutno, tako da... Upravo sam to htjela da kažem, pošto me pitate sada, kada sam ja u Veneciji, ja sam i zahvalna Bogu i životu i zadovoljna sam i mnogo sam srećna. Napokon vidim svoju prijateljicu koju nisam mogla da vidim jako dugo i to je meni stvarno bilo jako važno i dalje mi je to važno. Meni su prijateljstva nešto što mnogo cenim i prijateljstva su mi definitivno big thing, ono, meni je to ogromna stvar u životu i bez toga ne bih nikako pronašla sebe i ne bih kroz neki moment možda prošla da nije bilo mojih prijatelja. Ja ih jako cenim i to znaju svi oko mene. Jesi nekad volila dečka više od sebe? Apsolutno ne. A kad planiraš udaju? To isto pitanje. Kad planiram udaju? Ja ne planiram. Otvaramo sestrinstvo neko, da. Dom za žene i nema udaje. Da li bi nešto promijenjalo sam u životu, na primjer, u svojih 25-6 godina? Znači, meni 25, tebi 26. Da li bi nešto promijenjala što si uradila ili što si odlučila? Pa ne, ništa se nije desilo toliko ozbiljno, nešto što mi je promijenilo život, ne, neka odluka da je bilo toliko značajna. Kao da jedna, evo recimo dolazak u Italiju, ali ne bih to sad promijenila. Pitam se šta bi bilo da nikada nisam došla, to stvarno, ja ne znam ako neko ko se preselio, da li se tako pita, šta bi se desilo da nikada nije otišao u tu državu. Evo recimo i ti, si ti baš živjela stalno. Dobro, ti si baš otišao cijelo život. Da. Ali i ja to mnogo pitam koje, verujte mi. Ja se mnogo to pitam, stvarno. Znači bi mi bio život da sam ostala studirama u Beogradu i da nikad nisam upoznala neki ljudi, nikad nisam otišla ta neka, ne bi tebe nikad upoznala za početak. Da, definitivno ne bi to odgovaralo. Mislim, sve što bih promijenjala bi mnogo utjecalo na druge odluke, na druge stvari. A ja sam u principu zadovoljna, tako da ne bih promijenila. Što ti je najgora stvar koju influenceri reklamiraju? Pa, recimo nešto u šta ni oni sami ne veruju. Naprimjer, eto to bih rekla. Nešto što isključivo rade zbog novca, a znaju da to možda nije dobro. To nešto. Sad ne bih da tu dajem primjere, ali... Da, to je. Neka budu reklamiranje kladionica, da nije tačno. Profili za, kao, zapratite profil, reći ću vam tačno za kladionicu šta da radite. Tako nećete nešto osvojiti, nećete dobiti nikakve pare, ako uplatite tiket, to ništa nije 100%, tako da...
Ljudi koji dobiju na kladionici, oni idu još, dok na kraju jednostavno izgube sve, potpuno, porodice, karijere, sve, svoju imovinu, sve. I kladionicu uništavaju živote i ja zapravo poznajem jednu osobu, sigurno sam da svako poznaje po nekoga kome je kladionica uništila život, potpuno. I to je jedna od najtežih poruka na svetu i mislim da je reklamirati kladionicu savršeno pogrešno, u svakom smislu, to nije krema koja neće da radi, posao na vašem licu, tipa da vam ispegla bore, kladionica može da mu uništi život, a krema ne može da mu uništi život. Bukvalno ne može. Veze između pravoslavci i muslimanki ili obrnuto. Pa ljudi, da ima ljubavi, to je samo na vama. To ne može niko da vam kaže sad, kao, nemoj da budeš u vezi sa osobom te vere. To je po mom mišljenju mnogo glupo. Pa ja mislim da religija nikad nije presudna. Tu jednostavno imate različite neke običaje. Isto kao u prijateljstvu, tako i u vezi. Evo ja imam bukvalno jednu drugaricu koja je, ne jednu zapravo, ja ih više. Koje su drugih vera, tako da funkcioniše savršeno. Da, to je na vama. Čestitamo jedna druge praznike. Pa da, kao što ja svima koji poznajem druge vere, čestitam njihove praznike. Mislim da to, ukoliko vi možete da živite u zajednici lepo, zašto bi vam bilo ko drugi rekao da to ne treba. Šta se desilo sa Andrejom? I ovo ću staviti u video. Da ja ne kažem ništa ovdje. Mislim da kažem. Pa, desilo se to da više nismo prijateljice, zato što me je razočarala na milion načina, najiskrenije ljudi. Ali samo ću reći da kada se družite sa nekim, poenta prijateljstva je da on iz vas izvuče ono najbolje, da se osjećate dobro, a ne da se osjećate loše, skoro sve vreme. I da kad neka osoba vidi da ste vi srećni, pokuša to da vam nekako, da vas ubedi da niste. Ali zapravo, čak ni to nije bilo presudno, već neki naši životni stavovi koji se strašno razlikuju o mnogim bitnim pitanjima u životu. Neću iznositi čak ni o kojim konkretno stavovima je reč. Radilo su izuzetno velikim bitnim stvarima o kojima u najmanju ruku smo se sporile, eto da se ne izrazim drugačije, i nakon što smo prekinule prijateljstvo, ona je i nastavila da potvrđuje te neke stvari. Naravno da sam ja pokušala da objasnim o čemu se radi i da sam rekla detaljno u čemu je problem i sve to. Naravno nisam dobila nikakvo razumevanje, nisam naišla ni na kakve reči izvinjenja ili slično, već na to da sam ja luda i ne bojmo što pričam. Kompleksna tema, ali birite samo najbolje za sebe, što se tiče momka, što se tiče devojke, što se tiče prijatelja. Mnogo je bitno da ste okruženi pozitivnim ljudima i pozitivnim uticajima. I ne čujemo se od prošle godine, znači 2020. februar, mart, posljednji put da smo se čuli. E pa ljudi, to je sve što se tiče ovog videa. Ja sam se prejela, ne mogu više. Nadam se da ste uživali u ovom videu, evo dobili ste i oni na odgovore, možda ste malo bolje upoznat. Ja sam među vremenu prosila kečap u krevetu. I ovo ne ode napravila cirkuse, ja sam, tako da ništa novo. Nadam se da ste uživali, ukoliko jeste, pišite mi slobodno da li želite još ovakvih videa na sličnu temu ili sličan tip videa. I lajkite ako vam se dopao, ja vas puno ljubim i volim, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!